A zašto ne bismo napravili najbolje krofne na svetu? Slatke, šarene i najmekše ikada. Idemo na pripremu. Treba nam toplo mleko, u koje dodajemo instant kvasac i malo šećera. Promešamo i ostavimo 5 minuta. Kvasac je oživeo. Dodamo jedno jaje, izmutimo i sjedinimo. Danas mi pomaže mini pekara. Prespemo tečne sastojke i sada je vreme za brašno. Treba nam tip 500. Malo soli i start. Mesimo 15 minuta. Zatim dodajemo omekšali puter i mesimo još 10 minuta dok se sve lepo ne sjedini. Sada nam treba veća posuda koju ćemo da naprskamo Lidlovim uljem u spreju. I sada prebacimo naše testo u nauljenu posudu. Prekrijemo folijom i ostavimo da kisne.